Na delu glavne ulice od pošte do mosta radovi su završeni i taj deo ulice je pušten u saobraćaj. Trenutno se radi sledeća deonica od pošte do komercijalne banke. Mesec, možda nešto preko neki dan, bi trebalo otprilike da traje taj zahvat. Kada se on bude završio, ide onaj poslednji treći deo od komercijalne banke pa do samog kraja te deonice. I ja se nadam, za sad ide sve u skladu sa rokovima koje smo predvideli. Direkcija vrši nadzor, vrlo kvalitetno vrši taj nadzor, dakle trudimo se da nam ne promakne ni jedna stavka iz onoga što je predviđeno projektom. I još jednom bih zamolio sve naše sugrađane, pogotovo one koji imaju svoje radnje i objekte duž te ulice, samo za malo strpljenja. Dakle, oko mesec dana je trajala ova prva etapa. Razumem da je neko možda imao smanjeni promet ili neki određeni problem zbog toga, ali mislim da je svima u interesu da imaju i funkcionalnu i neuporedivo lepšu ulicu kako bi kasnije te svoje poslove mogli da razvijaju. Mi se trudimo da taj neki vremenski period zaista bude što kraći od trenutka kada otvore neki deo ulice do trenutka kada se on završi i zaista ljudi koji to rade, rade evo gotovo i subotom i nedeljom, bukvalno nema pauze kako bismo što pre obavili taj posao. Za sada to ide u onim nekim optimalnim rokovima koje smo odredili. Sve ono što smo predvideli da bude položeno dole u podzemnim instalacijama je za sada položeno i taj energetski kabal i svi oni vodovi koji su neophodni za kvalitetno funkcionisanje kasnije samog grada su tu, tako da evo ja se nadam da ćemo vrlo brzo taj posao završiti, da ne smetamo i onima koji tu imaju neki posao i koji rade, a da opet s jedne strane ulepšamo grad i mislim da će to biti oko jedna lepa celina kojom će biti svi zadovoljni. Kada se radio prvi deo ulice, isključenja na vodovodnoj mreži bila su minimalna, naveo je Glišić. Zaista smo preduzeli sve mere da to bude baš u trenutku kada, ajde, građani možda nemaju neku povećenu potrebu za vodom ili za električnom energijom, tako da taj problem nije evidentiran kao nešto što su građani reklamirali kao problem. Veći deo je bio s druge strane, gde su vlasnici objekata duž te ulice imali realan problem da ne mogu da priđu ni sa dostavnim vozilima, niti je neko mogao fizički da u jednom trenutku pristupi tim objektima, ali evo još jednom da ponovim, trudili smo se da to vreme bude zaista što kraće, da taj neki vremenski period zaista bude minimalan što se tiče tih problema s kojima su se oni suočavali. Bio je jedan problem vezan za dostavna vozila za robnu kuću, to smo se trudili da kvalitetno rešimo, jer vozila nešto veće tonaže nisu više mogla da dođu s ove strane sa koje su dolazila, pa su morala na taj zadnji ulaz koji je stvarao probleme stanovnicima koji žive na tom potezu, onda negde preko puta doma zdravlja, ali smo u razgovoru i sa ljudima iz robne kuće i sa ljudima koji žive duž te ulice našli neko zajedničko rešenje da ta dostava ne ide bukvalno i dan i noć, nego da se ograniči u neki vremenski period, u neke prepodnevne sate, i tako smo signalizaciju tamo i postavili. To je neko rešenje koje je zadovoljilo jednu i drugu stranu, dok se ne uradi ovaj deo ispred platoa robne kuće, i onda će se i taj problem, dakle, rešiti tako što više ne bi išao taj neki veći teretni saobraćaj sa te strane. Sve što se umeđu vremenu pojavi rešavamo i trudimo se da rešimo što pre, tako da evo ovo za sada ide nekim zadovoljavajućim tokom i ja se nadam brzom završetku glavne ulice. Rekonstrukcija drugog dela ulice podrazumeva kompletnu rekonstrukciju, isto kao i u prvom delu. Dok je rađena ta prva deonica, ovaj deo gore grada je bio potpuno prohodan, dakle moglo da se kreće tim delom. Sada kada je ovaj deo urađen, sledeća ova neka središnja etapa je ovde, ovaj deo ulice naspram parka, dakle negde od pošte pa gore otprilike recimo do komercijalne banke, on će biti otvoren i onda ostaje ta poslednja negde deonica od raskrsnice iznad komercijalne banke do samog kraja i mislimo da je to jedno korektno rešenje koje direkcija koja vrši nadzor i mi koji, dakle, smo uključeni u taj posao dogovorili sa izvođačem radova kako bi te neke muke koje građani imaju sveli na što manju moguću meru. Uvek će biti neko ko je možda malo nezadovoljan ili ljut zbog toga, ali to su poslovi koji moraju da se obave i evo ja još jednom apelujem na razumevanje svih. Mi zaista idemo nekim tempom koji nam daje za pravo da ajde konačno jedan posao možemo da završimo u roku za koji smo rekli da može da se završi. Obično to bude neki dan preko ili mesec ili dva dana preko. Ovo je posao koji će zaista biti urađen u to neko optimalno vreme.